ono u odnosu na, na kako se zove, na, na kvalitet naše reprezentacije, stvarno svi su neki pokazatelji da bi to moglo da bude stvarno dobro. U odnosu ne samo na nas, u odnosu i na stvari koje se dešavaju sad. Da li će neko se takmičiti ili neće. Kao lako ćemo, to nigde ne pije vodu, tako da, da bez obzira na, na sve, to su, ti, to su te prve utakmice koje su najteže, koje treba da igraš, recimo, isto sa, sa možda i ne najbolje u tim prvim fazama, po meni, uvek trebaš da krećeš, da tražiš neku formu koja će da, da bude najbolja kad se od, te, od tebe to očekuje, ono, kad je borba četvrtfinale, recimo, utakmica najvažnija, koja se uvek obeležava kao najvažnija. Tako da, sad je ta prva faza, bitno samo što kaže da se pokaže određen nivo, a ono što, što sledi je nekako, nekako mnogo važnije i, i tu je bitno da budemo prvo zdravi, a i da, recimo, tu hemiju koja, koja bi trebala da se stvara kroz ovaj period, da se, da se na kraju kraja naplati. Pa ne, mislim, dobro, isto je teško da se odgovori. Mislim da na kraju krajeva MVP, da li je MVP ili nije MVP, više važnije ovo kao tim šta si uradio nego, nego bilo kakva druga individualna odličija. Uvijek je bitno da, da vidimo šta ono što, što mi možemo iz nas da izvučemo najbolje, a mislim da sa svake pozicije možda izvučeš više nego možda neko drugi. Naši igrači su na svim pozicijama, praktično u dominantnim evropskim timovima, u NBA-u i tako dalje, gde ti daje sigurno nadu da, da, da možeš da ideš do kraja. Znači, mnogo faktora, nije to samo tako jednostavno i kako se zove, ne treba praviti možda ni prevelik pritisak u odnosu na, na, na sam rezultat, jer bolje da se razmišlja od utakmice do utakmice, kvalitet postoji, sad naravno i taj, mislim da neće postojati faktor povrede što se nas tiče i da ćemo, ako smo tu normalno u tom delu, sigurno imati šansu više. Mozart, ekskluzivni betting partner Košarkaškog saveza, donesi odluku.